Dobro jutro Srbije, dobro jutro svim našim dragim gledalcima. Kolega Mariću, dobro jutro. Dobro jutro, dobro. Dobro jutro želimo i našem prvom gostu ovoga jutra, gospodin Gradiša Katić ispred afere, dvobroj afere. Dobro nedeljnik jutro, u sred srede, u dve nedelje. Dobro jutro, Srbije. Negde ideš na skijanje, je li tako? Neka zemlja. Mora malo da se skija. Mora malo se skija, hoće li biti. Gde ima snega u Evropi? Ima svuda, Alpi su pune snega. I čega ti tako, dvobroj i ti na skije. Nisam ja bitan, bitno je ovo što cela Srbija čita. Šta čita Srbija, da vidimo. I o čemu cela Srbija priča. Dobro je rekao predsednik Vučić, kakvi izbori, kakvo Kosovo, Milojko i Milojka, sve novi nasilni strani. Milojko i Milojka. Ali evo era, evo mi smo osedlali eru ovde u emisiji i poslali smo ga dole da uništi tu. Ja sam postavio to pitanje dan pre ulaska, rekao sam Milijani. Milijana Marić ti sprema zanku uvešće eru da vam uništi brak. Mrtva ladna je rekla, može era da pokuša, ali male su šanse. Ali era je došla sa podrškom za borbu nečem. Ja sam svog Milojka idealizovala, on je za mene najlepši, najpametniji, najzgodniji. Ali era je imao dobitnu kombinaciju, on je uneo bananu u parove i onda je dao Milijani. Tražimo i Milijani dao. Milijani dao i ona je pred kamerama pojela bananu sladostrasno i ljudima je sve bilo jasno o čemu se tu radi. Kako se, nisam stigla da ispratim, mislim da smo mi bili ovde, oni su odmah otišli posle naše... Ne, oni su odmah počeli s bananom. Ne, ali imao je i krastavac, ali nije upotrebio. Ona je našim čitocima i vašoj publici obećala da će biti seksa svako večer. U stvari, prvo je rekla, pa dobro, mogu ja da izdržim, jer je Milojko bio operisan, dva meseca nismo imali seks, ono, potpuno normalno sam to podnela. A ja sam rekao, pa ono će da kažu, pa evo ga, zbog njega je samo zbog para, on deda ne može ni ovo, ni ono. E, onda ćemo svako večer seks. Kažu da je razlog što su i ušli u parove da zarade novac za vantelesnu oplodnju, iz razloga što... Ona je meni rekla da su ušli u parove da zarade novac da kupe auto, neki francuski auto. Mariću, što je vama rekao? Ona je za Peugeot, ali pošto se Milojko uvek na kraju pita, verovatno će biti Renault, pošto Milojko... Nije, ona je rekao... Imaju neke dve kuće i ova veća kuća nije renovirana i da je malo renovirana. I rekla je ono što je bitno, rekao, pa nemoj sad da ostaneš tamo ko Vesna Rivas 5 godina, to je potpuno bez veze. Ne, mi smo 3 meseca i verovatno više nećemo. Zato što ako poludim tamo, a tamo je atmosfera nenormalna, jer obično ljudi polude, šta će mi pare ako poludim, ako sam luda na slobodi? Tako da morat će Marić da odreši kesu, ako misli da produži ovo posle 3 meseca. Dobro, ali evo naši prijatelji Srpskog telegrafa na naslovnoj strani su napravili neumerenu poređenje, jer Igor Jurić nije razumeo šta je ona rekla. Nije ona bila s 15 godina sa Milojkom. Ne, bila je sa nekim... To je drugi čovek i ovo je na pravdi Boga su optužili jadnog Milojka. Nije on ta... Ne, ona je rekla to je kod mene u intervju, da je bila sa čovekom koji je stariji 35 godina od nje, koji je bio oženjen, sa njim izgubila nevinost, ali to je... Znači, to nema veze sa Milojkom. Milojko je čovek amnestira, ne može da odgovara. On je bio s njom te kad je bila ponovno. Ali je zanimljivo zašto je kratko trebala veza. Taj čovjek je bio oženjen, ali kaže da se razumije, me nije smetala njegova žena. Smetalo mi je to što smo morali stalno da se krijemo negdje i onda nije se isplatilo. Očigledno da ona želi slavu, želi uspeh, spremna je na sve. To je sada omogućeno. Da, evo. I da vidimo samo da li će postati poslovačica ili šta. Niko ne tera da se piše. Pa želi da... Očigledno da su Golubčići osvojili Srbiju. Mnogi mogu da se prepoznaju. Oni rade ono što mnogi drugi kriju, Gradiša. Svi drugi to kriju. To je tačno, ko zbija noge. Da, svi. Koliko ima ovakvih slučajeva? Koliko hoćeš. Da, ali svi kriju. Ovi su prvi koji su se pokazali. Ja pre neko večer, ali to stvarno svuda se priča. U nekom restoranu čovjek došao, jedan poznati čovjek došao sa ljubavnicom, plavušom jednom, koji je mlađi od njega 17 godina i kaže... Vi ste uništili Srbiju, na što ovo liči? Čoveče, pa sa kim sediš? Zar je bitno da li je mlađa 17 godina ili 35 ili 45? Čovek ima ženu u kući i još se hvali kako mu žena starija godinu dana i hoće nas da bije što mi štitimo Milojka.
nevjerovatno. Ne, svi su ljubomorni na Milovića. Svi razmišljaju kad budu u njegovim godinama, oni bi otprilike isto. I on je to uspeo i sad oni misle da će biti one moćali džangrizavi starci, da ih devojka od 21. godine neće pogledati. I zato je takav odijum. Sad nam je Milojko idol svima. Pa ne. Milojko će vjerojatno i da se kandiduje za nešto. Ja mislim da ima. Ima mjesto za svakoga svugde. Pa dobro, da ti kažem, čovjek se... Ja sam gledao malo sad parove. Da, evo se drži onako... Ne, markantan je čovjek. Ima zanimu biografiju, radio po kazinima, upoznao mnoge žestoke momke. U Arkanovom kazinu čak, u hotelu. Bio je i u Metropolu i u Jugoslaviji. Vidjet ćemo, još ispričao pravu priču. Ovo još uvek intrigira gledalce, ali posle će on pričati i druge priče. Znači, niko ne hapsi Milojka. Zato što to nije taj čovjek. Na pogrešnog čovjeka su krenuli, neka nađu koji je taj, taj nije Milojko. Ali ja sam našao to. Čekaj, za dve nedelje prvi intervju daje. Ja sam našao tog i reći samo da je u Nišu, ali za dve nedelje, pošto je sad dobro. Za dve nedelje daje intervju. Ko će da se obrati? Ulazi čovjek u istoriju, možda i u Parove odmah. Neka daje intervju i neka uđe. A možda i u KPZ Niš. Čekaj, to je krivično delo. Ona ima 15 godina. Osuđen je čovjek. Čekaj, on je otkriven tajno, čovjek je osuđen. On je 3 godine nešto, da. Za vezu sa njom? Da. Čekaj, zbog nje je osuđen. Stalo on ekskluzivno otkriven. Čekaj, bre, Gradiš. Pa, Gradiš, a mudro ti se. Čekaj, ali Igor Jurić to ne zna. Znači, čovjek je osuđen zbog veze sa maloletnicom. Bio je u KPZ Nišu prvi put na slobodi daje intervju. Ali kad se vratiš sa skijenja, neka sačekaj. Kako se vratiš sa skijenja? Neka sačekaj publika. Može, sačekaj. Sačekaj konkurencija da krene Vučko šalju niž sutra čita u patrolu. Samo da ne puste prego sač. Vučko angažuje vojnu rusku bazu u Nišu da hvataju pedofila. Dakle, to je na naslovnoj strani. Humanitarni ruski centar juri pedofila po Nišu. Samo me zanima što će zvati Kremlj. Ja mislim. Biće interesantno. Dakle, pored ove vrlo aktuelne i važne teme u kojima se priča, dakle, Biljana i Milojko, imaš nešto aferi, verujte mi. Saša Milovanović, ne znamo ko će. Čekaj, ko su to tatini sinovi koji ruše Vučića? Pa ovdje imamo dva jako interesantna dečaka kojima se mnogo pričalo i koji su na kraju amnestirani. Jedan je čuveni Pavle, koji je sin naše kolege Ivana Cvejića, koji je bio, ti to znaš vjerovatno, osim direktora agencije Beta, bio je dugo savjetnik Svetozara Svete Marovića, nekadašnji. A bio je glavni urednik Ekspresa i čest je gost ovdje. Majka mu je isto poznata, a i drugi koji je s njim uhapšen, Nikola Dragosavljević, njegov otac je bio jedno vreme poslanik Tadićeve socijaldemokratske stranke. Bio je zamenik direktora rudnika u Resavici. Predaje na univerzitetu, predaje ekologiju Futura na univerzitetu Singidunum. I mi smo se tu bavili temom ako Vučića ruši i upadili televiziju sinovi uticajnih i bogatih ljudi. Šta da kažu ovi drugi sinovi sinomaš, roditelja koji studiraju... Nisu socijalni protesti i da tu malo sirotinje ima. Iako su možda počeli kao građanski sa nekom idejom da građani kažu svoju volju. Nisu bili socijalni, nije ustala kuka i motika, ono što naš narod kaže. Ovi su uzeli scenu. Očigledno da je sve programirano kao što je uvijek i bilo kod nas i da neko režira iza kulisa. Jer ti vidiš tu obojene, početak i pokušaj obojene revolucije. Radi se o destabilizaciji Vučića, ne na rušenje, jer je to nemoguće, nego radi se o destabilizaciji, o pritisku na Vučića da pristane na nešto što se od njega očigledno od međunarodne zajednice traži. Evo danas Informer piše, spremaju Majdan u Srbiji. Boško Obradović traži da se 13. aprila predsjedništvo Srbije i Beograd blokiraju po ugledu na demonstracije u Kijevu, posle kojih je 2014. godine u Ukrajini počeo krvavi rat. Hoće čak i da opkoljavaju zgrade u kojima žive političari i novinari
opasan plan Đilasovca, jel? Ne, ali zanimljivo je da mi imamo informaciju da je taj ultimatum odložen, da neće biti... Znači, ne za Uskrs, nego za Vidovdan. A Vidovdan je... Pomjerat će oni. Kad je Vidovdan, Mrđe? 28. godina. Tako je, bravo. Gradiš, uživaj na skijanju, mi čekamo... Ima puno zanimljivih još tema, naravno. Slušaj, daj nam to. Imao plaćenog ubicu iz Crne Gore što je trebao da... To je oformio grupu za političko ubistvo i što je trebao da pobije ceo maltene politički DB vrh. Radi se o najopasnijem čovjeku iz Nikšića. Ozbiljne stvari, da. Dr. Darko Tanasković, bivši ambasador Srbije pri UNESCO. Dovoljno, nemoj, neka kuga... Ali ovo ne znaš, moramo... Daj, da, šta ja ne znam? Čekaj, ovo ne znaš. Austrijska vučica i Vavilonska bludnica. Sukob? Ljubavnice i kraljice. Ljubavnice Luja 15. i kraljice čerke njegovog unuka, kraljice čerke Marije Terezije, kako se zvala, završila na giljotini. Marija Antoaneta. Antoaneta Marija, tako. Malo istorije. I ona je rekla, kaže, ako nema kleba, dajte im kolač, nek jedu, smirit će se. I evo, stiglo proleće i reč doktora, tako je, pobedite alergiju biljkama. Dakle, sve ste pripremili da možete da odmarate na miru. Podmirili ste aferu. Hvala puno, Gradiša. Poslaću razlinicu. Jedva čekamo i zavidimo. Hvala najlepši, zaista. A mi ćemo tog pedofila već naći. Ako ne, mi, Vučićević mora da... A šta ako sam ja rekao Niš, on je u Sremskoj Mitrovici? Pa Niš, sve to smisli. Ne, Vučko ima kontrolu na svim zato. Gradiša, hvala najlepši. Hvala vam.